saradnje članstvom Crne Gore u Uniji? Pa, šanse su velike. Sad je pitanje koliko to mladi u Crnoj Gori zaista koriste. Ima jako puno primjera, ali čini mi se da je taj društveni neaktivizam mladih u Crnoj Gori jako velik problem na koji se puno pažnje, čini mi se, kome se puno pažnje i ne posvećuje. A složit ćemo se da je negdje učenička i studentska populacija srž svakog društva i čini mi se da u tom domenu treba jako puno posvetiti više pažnje, da prosto mladi budu aktivniji, da i studenti i učenici na različite načine učestvuju u okviru evropskih programa razmjena, usavršavanja itd. I ovo istraživanje je negdje pokazalo prosto da i građani identifikuju jako interesantno koje su to sve prepreke zbog čega brže ne ulazimo u EU i šta su to, i interesantno je kako se upravo te prepreke poklapaju sa ključnim preprekama koje dolaze sa adresa iz Brisela, u smislu upravo aktivizma mladih, ravnopravnosti polova, naravno reforme pravosuđa, poštovanja ljudskih prava, sektorska korupcija, borba protiv organizovanog kriminaliteta i tako dalje. Dakle, razni tih segmenti koji na neki način govore o tome šta su naše šanse po pitanju daljeg unapređenja ovog procesa, ali sa druge strane jako interesantno da i populacija koja negdje u ovim istraživanjima bude obuhvaćena upravo identifikuje jako slične probleme. I u tom smislu aktivizam mladih mi se jako čini problematičan. Iako imate jako puno slučajeva koji će takav stav demantovati, u smislu da zaista ima mladi koji su jako aktivni, koji su i društveno i politički angažovani, koji prate različite, da kažem, programe ili prilike za usavršavanje, razmjenu ili eventualno zapošljavanje.